Dragi naši pratioci, slučaj nestanka male Danke Ilić i dalje otvara brojna pitanja, a sada se oglasio i poznati detektiv Braca Zdravković, koji je za naš portal istakao da u ovoj priči postoji velika nelogičnost. Njegove reči unose novu dozu sumnje i dodatno podižu pažnju javnosti. Kako kaže Zdravković, nema nikakve logike da bi neko bio spreman da ubije dete zbog saobraćajne nesreće, s obzirom na to da su kazne za takva dela relativno male i kreću se na nekoliko godina zatvora. On naglašava da je potpuno nejasno zašto bi osumnjičeni na mestu suvozača uopšte odlučio da učestvuje u tako strašnom činu. Detektiv objašnjava da je više od 25 godina bio ovlašćeno službeno lice, a danas kao samostalni privatni detektiv radi u saradnji sa brojnim produkcijama, iako njegova ovlašćenja nisu ni približna policijskim, uvek pazi da ne ugrozi istragu. Upravo zato se, kako ističe, i uključio u slučaj Danke Ilić, jer je, prema njegovim rečima, kao scenario bez ikakve logike. Zdravković kaže: ako nekoga pregazite automobilom, kazna je 2 do 3 godine zatvora. Po kojoj logici bi 2 čoveka prihvatila priču o doživotnoj robiji i time uvukla i svoje porodice u tragediju? Da je reč o predatorima, silovateljima ili pedofilima, još bi se mogla pronaći neka logika, ali ovako je to potpuno neobjašnjivo. Ne poričem mogućnost da dete bude udareno automobilom, ali to nikako ne znači da je neko trebalo da prelomi vrat i baci ga u kontejner. On naglašava i da suvozač nema nikakvu krivičnu odgovornost, pa je samim tim još nejasnije zašto bi i drugi osumnjičeni pristao da učestvuje u svemu. Zdravković otkriva i da mu se često javljaju ljudi koji su izgubili poverenje u policiju, ali da ih on uvek savetuje da se obrate nadležnim organima. Njegove reči još jednom podsjećaju da je slučaj Danke Ilić obavljen nizom kontradiktornosti koje i dalje čekaju na razjašnjenje. Poštovani gledaoci, šta vi mislite o ovim rečima detektiva Zdravkovića? Da li i vama sve ovo deluje nelogično? Pišite nam svoje mišljenje u komentarima.